Da li se izmenom sadržine poglavlja 35 zatvara evropski put Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji, a time i do sadašnjem predpristupnim fondovima, posebno plana za razvoj od 6 milijardi evra za Zapadni Balkan? Od te sume Srbiji bi moglo da pripadne 1,6 milijardi evra, ali samo ako ispuni uslove za te dodatne pare. A koji bi ti bili uslovi i da li nam trebaju te pare? Ili da ipak sačekamo izlazak Putina na Dunav kod Prahova? Dragoslav Branislav Ivković iz Srpske napredne stranke, nemoj me zasmejavaš, i Čedomir Jovanović i LDP su naši gosti. Pa znaš koliko si puta upotrebio rečenicu da sačekamo izlazak Putina na Dunav u ovih posljednjih... To je tema. Juče nam je bila 200 televizija. To je tema, čekaj, je li idemo u Evropsku uniju ili odustajemo? Ali ne moraš stalno da kažeš izlazak Putina na Dunav. Može da bude inovativno da kaže da dolazak Putina u Hag. Da, da. Nisam to rekao. Promenjeno je poglavlje 35. Ono što je bio Brisel, evropski plan, sad je to u našem poglavlju i Ohridski aneks. Za njega je stalo svih 27 članica, uključujući ovih 5 što nisu priznali Kosovo. Jel to znači da su nam zatvorili vrata ili ćemo mi prema Kosovu početi da se ponašamo kao i tih 5. Ne priznajemo ga kao državu. Promjena poglavlja 35. je velika potvrda politike duplih standarda i kontinuiteta u prevarama koje vrši Zapad prema Srbiji, građanima Srbije i srpskom narodu. Mi smo imali briselski sporazum kojem je 11 godina, iz kojeg je Srbija ispunila sve svoje obaveze. U Briselskom sporazumu jasno je stajala zajednica srpskih opština, ne samo kao zajednica, nego je definisan procedura odnosa sa maticom, odnosno sa Beogradom, opština gde je većinsko srpsko stanovništvo. I to je ono što su potpisali mi, što je Ketrin Ošta potpisala i što je potpisala takozvana Republika Kosovo. Oni su nam time mazali oči. Mi smo sve prihvatili da bi sada promenili i rekli, e, pojpike ne važi, sada je 35. Briselski je bio, sad su ga izbacili i ubacili ovo. Pa zašto su ga izbacili, a nisu ispunili obaveze iz Briselskog? Zašto? S kojim pravom? Je to međunarodni dokument? Je potpisala Evropska unija? Ketrin Ešton je bila... To je ugovor između nas i njih. Okej, i šta je s tim ugovorom? Kosovo ima drugi ugovor. A taj ugovor ne važi. Taj ugovor ne važi, sad ćemo ovaj drugi ugovor. Vi shvatate, oni hoće da budemo partneri, ja prihvatam da budemo partneri u privredi, u prosveti, u nauci, u turizmu, u sportu, ali oni su naši neprijatelji. Jer ovo što rade sa nama, to je zabijanje noža u leđa. Mi smo jedinstvena država, većinski ne mogu da uđu u Jedine nacije da predlože svoj proizvod, ta kvinta koja nam radi sve vreme ovo što radi, da kažemo NATO, ne mogu da odu Jedine nacije jer ne bi dobro više 72 glasa, znači ne bi bilo prihvaćeno. I sada nam menjaju ono što su obećali i sad kaže sad prihvatite to. To je vrhunski bezobrazluk u politici. Oni su naši neprijatelji. Tačka. I kakvu nam poruku šalju Grčka, Španija, Slovačka, Rumunija i Kipar kada su se saglasili sa izmenom ovog poglavlja? Ostavimo kvintu. Oni su priznali Kosovo. Ja mislim da niko ne bi mogao da bude danas previše iznenađen zbog toga što se desilo. Pre ili kasnije sve te zemlje će slediti tu zajedničku politiku koju se formuliše u Briselu kroz partnerstvo Evropske unije i Amerike. Čede se, sve se u Briselu formuliše? Ovo se formuliše u Londonu i u Vašingtonu. Formalno, eto kažem, to je zajednička politika koja se sprovodi. Tu tražiti previše neku pravdu, ja mislim da je to gubljenje vremena. To su poslovi koje smo mi morali sami da uradimo. Žao mi je, teški su, nisu urađeni. Ostaje sad ostaje pitanje za nas, da li ćemo to mi uraditi ili ćemo ostaviti naše deci da ona posrću pod tim teretom. Nikom nije lako kada govori o Kosovu, značaju Kosova za naše društvo. Nije ni meni, iako nikad o tome nisam ćutao i plaćao sam tu političku scenu, mislim da su to morali i drugi da urade. Ja vidim u kojoj poziciji se nalazi Vučić.
Ne znam nikoga ko o Kosovu danas razmišlja na našoj političkoj sceni. On se sada tu snalazi kako zna i ume. Ima taj ustav, ima obavezu da se bori za to Kosovo, ali ja mislim da je ta borba unapred osuđena na jednu agoniju i zbog toga mi je žao, ali svaki izgubljeni dan je samo uvećava te naše probleme. Mi ne možemo od Kosova pobignemo. Rekao sam vrlo jasno pre 20 godina, 25, da su mi Kosovo izgubili, ne kao narod, nego kao država i kao vlast. Nismo se tamo snašli, nismo uspjeli onome što smo želeli, nije nam bilo lako. Nikog više ne želim danas ni da optužujem za sve to, ali ono što, zbog toga sam i došao ovde, ono što mi moramo da uradimo, neću raditi nikom isto nas. Pominješ ovaj novac, znaš šta, ovoj zemlji je svaki dinar potreban, najpotrebniji je mir, on nema cenu, i zbog toga ja imam to razumevanje za Vučića, koje često nervira neke ljude oko mene, kritičare. Teško je to breme koje on nosi. Pokušao sam da mu pomogu nekada smo zajedno glasili za briselski sporazum. Tačno je, tog sporazuma danas nema u ovom pogledu 35. Nema ga zato što je nešto drugo stavljeno na njegovo mesto. To je taj francusko-nemački predlog koji je briselski sporazum, mohridski... A zašto nije ispunjen briselski sporazum? Duga priča. Jesmo mi krivi? Mani, duga priča. Mi smo sve činili. Srbija je pružala ruku stalno da se realizuje. Krivi smo zato što lažemo jedni druge. Znači, ja ne volim ove današnje generacije političara koje mi dolaze u RTS pa donose kosovsku tablicu. I onda pokaže, evo sada, ovo ide našim autoputevima. Čekaj, vi ste to potpisali 2011. godine. Ja Tadića nisam nazivao izdajnikom. To je Borko Stefanović. Tako je. Ali moram da te podsjetim da smo dva puta tražili odlaganje toga što je tada dogovoreno. Danas je na kraju Kurti sačekao s ultimatumima na Jarinju, na Brnjaku, u blokadama, i eto, od 1. januara to normalno funkcioniše, nije nikom pala kruna s glave, nije Kosovo dalje nego što je bilo kada su bile one druge tablice. Žao mi je tog naroda koji je tamo, našeg naroda koji tamo strada, i ljudi ovde koji se stalno vrte u tom... Čedo, ali niko Kurtija ne tera da pusti slobodan protok roba, na primjer. On je rešio da ne pušta srpsku robu. Bani, tačno. Pa zašto? Zato što je Čedo Kvinte. Jeste. I njemu se sve pušta da radi. Bani, sve je tako. Pa nije usvojen, briselski sporazum nije primenjen, jer ga niko nije pritisnuo da primeni. Bani, ali mi moramo... Znači, lažno su potpisali. Bani, ali mi moramo da promenimo našu poziciju. Sve što se dešava... Šta, da se predamo i kažemo druženje? Ne da se predamo, ali naša pozicija je neodbranjiva. Ja neću nikoga žigosati kao izdajnika. Neću reći Vučiću da je izdajnik što otišao i sajao sa Tačijem. Neću se zalažem za onu politiku koja čitavu Srbiju gura u neki novi kosovski boj. Te priče su preskupe i one su ispričane. Nije tu politiku neću. Šta je ono što moramo da čuvamo? Moramo da čuvamo Srbe na Kosovu, moramo da čuvamo naše kulturno-istorijsko nasleđe, manastire, moramo da otvorimo te... Ali kako da čuvaš Čedo Srbe na Kosovu, na koje pucaju, i ta Kvinta ne upozorava Kurtija da kazi onoga koje pucao na dete od 6 godina? Onda moramo da vratimo... Ali ti skiniš iz autobusa bitangu i sede department i piše zašto se skinu bitangu iz autobusa. Bila je greška, napustili smo institucije na Kosovu, a krvavo smo se mučili da u njih uđemo. Izašli smo iz četiri opštine. Ne, samo na severu. Na severu, pa da, izašli smo iz četiri opštine. Izašli iz tužilaštva, iz sudstva, iz policije. A zašto? Pa, Bane, pogrešna procena. Briselski sporazum. Bila je procena da se izvrši pritisak da se primeni od Evrope verifikovan sporazum. Ne može tako. Ma, zverovalo se da u Evropi postoji... Izvodili smo narod dole na barikade. Ja se sećam, tada sam bio sa Milicom Zavetnicom u studiju i kažem, ja kad god vidim Srbe kraj onih bubljara na putima, ja znam kako će to završiti. I tako se i završilo. A reci zašto znaš. Zato što znaš ponašanje i vrhunski bezobrazluk Evropske unije. Znači, ono... U čije društvo i dalje želimo. Bane, ono što moramo da uradimo, to je da pomognemo jedni drugima, da kažemo šta ova zemlja objektivno može da uradi. Šta je ono što može? Mi sada, tih 6 milijardi, pa znaš šta, Ostoja, Srbije prošle godine, mislim da smo imali preko 4,5 milijarde stranih direktnih investicija. Nije to pitanje para, to je pitanje jednog mira. U ovom ludom svetu
koji se okrenu na glavu. Mi uvek stradamo, kad god je neki haos u svetu, mi najviše stradamo. Pa neko misli, puca se u Ukrajini, puca se dole u Gazi. Gledamo, Iran ispaljuje rakete na Izrael. Izrael gađaju neka nuklearna postrojenja. Odi sve do đavola. A mi otvori problem u Bosni, otvori problem na Kosovu, Makedonija nestabilna, Crna Gora nestabilna. A zašto imamo taj problem otvoreni u Bosni i na Kosovu? Imamo zato što smo dotle stigli. Ne, nismo mi stigli. Dotle su nas doveli, Čedo. Čekaj, tu je razlika. Srbe u Bosni je vodio čovjek koji je na vlast došao, na američkom tenku. Mislim na Dodika. I rekao da je u Srebrenici bio genocid. I 20 godina posle toga. On je u poziciji u kojoj je bio SDS kada je Ždan zabranio njima da se... Čekaj, kad kažeš da su nas doveli, smo mi neko kučence koje je neko na uzici vodio. Svojim pritiscima, svojim prevarama, mi smo dovedeni u ovu poziciju i jako smo pošteno ispunjavali sve što smo potpisali naše obaveze. Što se tiče Dodika, Dodik ima potpuno čistu i jasnu politiku. Dodikov stav je da se Dejtonski sporazum onako u originalu primenjuje. Ali, Bane, možda razumeš jednu stvar. Kad je Dejtonski sporazum usvojan... Dobro. Znači, mi smo bili protiv tog sporazuma. Srbiju i Bosni su bili protiv tog sporazuma, je li tako? Usvojen. I Karadžić, i Mladić... Sloba je uradio da su usvojeni. E sada, tad kad je usvojen, bili smo protiv. Dobro. I zbog toga su tamo platili... I onda su oni počeli da ga menjaju, da nam izađu sused. Onda smo mi danas branimo taj Dejtonski sporazum protiv koga smo do juče bili. Čekaj, stari. A ono što je nam je... Bosna mora da bude funkcionalna država. Dejtonski sporazum ti je priča o briselskom sporazumu. Znači, tri ključa čoveka sveta stanu iza trojice ključnih predstavnika Srba, Hrvata i Muslimana. Potpiše se Dejtonski sporazum. U njemu je jasna pozicija Republike Srpske i jasna pozicija Republike Bosne i Hercegovine. Potpuno jasno. Molim te. Posle počnu da šalju Ashdowne, kako se zovu, sve do oglažnog predstavnika Šmita, jer ga nije Savet bezbednosti postavio, šta čine? Sve nadležnosti koje pripadaju Republici Srpskoj, korak po korak prebacuju u Sarajevo, gde uvek muslimani, ili uglavnom muslimani, sa stranim predstavnicima pobeđuju i u sudstvu i u svemu. Kako muslimani? Koji? Eno ga Bakir je opozicija. Čekaj, stani. A Bosnom upravlja koalicija HDZ-a, Dodika... Menjaju Dejtonski sporazum. Dodikova pozicija je jasna. Čist Dejtonski sporazum u regionu se potpisuje. Niko neće odcepljenje, oće normalno. I šta ti se događa? Tebi ministar inostranih poslova... Ti mitingovi u Banja Luci? Čekaj. Ministar inostranih poslova, te iste Bosne i Hercegovine, koji ne smije da povlače međunarodne poteze bez saglasnosti predstavništva u kojem su predstavnik muslimana, predstavnik Hrvata i predstavnica Srba. Samostalno odlazi uz podršku Kvinte, u podršku Nemačke, Engleske, Amerike i pokreći ti rezoluciju Srebrenice. Ajmo mi u poglavlju 35. Pa to ti je poglavlje... Uz podršku Španije, Grčke i Rumunije. Španija, Grčka, Rumunija su imali interes i pritisak da tako glasaju. O pritisima sam već pričao par puta, jer sam svedok pritisaka kako se vrše. Prekutica je finansijsku i vojna. Mi Kosovo zbog nas moramo da rešimo. Ja imam rešenje. Ja vidim perspektivu. Perspektiva je da polako ovaj svet se menja. Nema više unipolarnog sveta, Čedo. Gotovo je. A znači idemo ka Prahovu. Ne. Nama je naša politika međunarodna koju vodi predsjednik Vučić u ovom momentu je optimalna. Bolje nema. Sarađivati sa svima i sa tom istom Nemačkom koja nam u glavi radi i biti partner u privredi, u svim bitnim koji može. Ali da znamo da je politički neprijatelj. I sa Engleskom, i sa Amerikom, i sa Rusijom, i sa Kinom, i sa Bangladešom, sa svima. I sklanjati se od nevolje. Menjaju se odnosi. Sve je to tako, ali ova zemlja, ali mi ne možemo... U korist nas ili na štetu našu? U korist slobodnog sveta. Evo vidimo kako se menjaju. Pa u Evropskom parlamentu za 4 meseca 90% oni koji idu ka prijemu Kosova u Evropski parlament neće više sedeti tamo. Šta se događa u Nemačkoj? U Nemačkoj jača partija koja ne priznaje odcepljenje Kosova i Metohije. Šta će mi s tom partijom?
Baš me briga, oni su naše interesi. Što ima tablice Adolf Hitler? Ma baš me briga, oni ne priznaju odcepljenje. Pa i znate da predsjednik vozi auto prvo i osmo slovo nemačkog alfabeta. Ma oni rade za nas, bre, interes Srbije da uđu u parlament oni koji ne priznaju odcepljenje Kosova i Metohije. Neće Evropski parlament imati isti sastav, jer su aktuelni lideri u evropskim zemljama izgubili podršku naroda, pucali su sebi nogu, ekonomski uništili su svoje zemlje. Vidit će, nema, ja imam mnogo mojih kolega inženjera koji se vraćaju u Srbiju da rade, jer u Nemačkoj više nema posla za građevinske inženjere, a boga mi vraćaju se građevinske radice. Je li ova rezolucija o genocidu u Srebrenici dokaz da se svet menja na našu korist? Jes, evo ti dokaz. Znaš zašto su odložili Generalnu skupštinu? Zato što je zbir glasova koji su uzdržani i protiv rezolucije veći od onog broja glasova koji su za rezoluciju. Oni su izmislili način glasanja da samo jedan glasa za, svi uzdržani, bilo bi da je usvojeno. Dakle, oni će dobiti neku većinu od koja je potrebna od protiv. Da ostanemo dosledni u ovoj politici. Ma ne, to nije fer ni prema onima koji zna nas vlast kada bi to rekao. Da ja kažem, ajde guri samo tako. Jer oni će biti sutra u Dodikovim cipelama. Znači, nemoj da zaboravimo kako je ovo svet. Evo, pogledaj ovo. Proteste i hapšenje u kampusima prestižnih američkih univerziteta. Tamo je student, u Engleskoj, u Americi, tamo je student božanstvo. Božanstvo. Sve mu je dozvoljeno. A mu zamisliš kada ih ovako slažu po Harvardu, bacaju po travnjacima oni policajci i sa listicama izvode iz kampusa. Zbog toga što protestuju protiv njihove zemlje koja podržava rat u Gazi. Oni traže mir. Znači, oni su takvi prema svojim studentima. Zamisli kako će. Zamisli šta će. Šta si hteo da kaješ? Ako su prema svojim studentima tako grubi, šta će tek nama da rade? Pa svet se brutalizuje, moramo toga budemo svesti. Kakva Kina, kakva Rusija? Pa čekaj, svi prave večeru u Silikonskoj dolini da bi odobrovoljio američke kompanije da ostanu u Kini. Zabranili su Kinezima da uzimaju čipove. Ne možeš da ga, kineska fabrika više ne može da kupi čip, nijedan. Sve se brutalizuje, mi ćemo sada partneriti. Ok, može, dođite, pravite puteve, radimo, trgujemo, sve uredno. Ali mi smo u Evropi, mi smo u procesu evropskih integracija. I da nismo, sve i da nismo, a jesmo. Ostaje, dužni smo da rešimo probleme koji utiču presudno na perspektivu ove naše zemlje. A Čedo, kako rešavaš? I to da ih rešimo tako što... Čedo, ti živiš u prošlom svetu, unipolarnom svetu, diktature jedne sile. To više nije tako. Ali kako bi rešio sad u tom unipolarnom svetu? Vrlo jasno. Seo i razgovarao sa Kurtim, koji su načini da te priznam? Kako Kosovo treba da izgleda da bi ga ja priznao? I Kurti kaže sebi sve Srbe. Ko hoće da živi u albanskoj državi, nek ide u Tiranu. Ko hoće da živi u srpskoj državi, nek dođe ovde. Kosovo mora da bude država Srbe i Albanaca koji tamo žive. Zastava na nekim principima. Konsenzusa, konstitutivnosti, otvorene granica, bez vojske, zemlje, susedi garantuju održivosti granica. Neki red i plan da se unese. Da počnemo da trgujemo sa njima, da odlazimo tamo. Oni dolaze ovde. Deset godina, Bane, mi nismo njima dozvoljavali, mi smo pravili problem zbog tablica 10 godina. 10 godina, jer se desilo nešto sada, ni ništa. A šta su pravili tu frku? Želili smo da se sprovede od Evrope potpisan dokument da se formira granica. Ali opet moram da ti kažem, Bane, prvo, taj briselski sporazum za koji se sada hvatamo, pa mi smo ga sami rušili. Pa hoću da ti kažem, čekaj, mene Amfilohije prokleo 2001. A Vučić je 2013. godine prokleo na Trgu Republike. Ja sam bio jedina opozicijona stranka koja je glasila za briselski sporazum. Pa nema veze, drugi su to nazivali izdajom. Ali mi smo ga sproveli. Pa izdaj, čekaj, ali kako? Sproveli smo ga. Šta smo dobili? Jer su šukari sproveli? Kako smo ga sproveli? Ma nismo ništa sproveli. A, ma znamo šta radi. Davili smo se, maltretirali smo. Da li priznajemo fitosanitarnu zaštitu? Da li ne? Da li piše zvezdica, ima zvezdica, nema zvezdica? Pa Kurti ode u Nemačku ambasadu pre sastanka sa Kvitom i dobi instrukcije. A to ti ja znam. Pa i ovde su bile, Bane, ovde dođe premijer Bavarske. Kako se zove Kvitom? Bane, dođe premijer Bavarske, ceo Beograd. Što meni ne smeta. Ceo Beograd u srpska trobojka i zastava Bavarske. Zato što se želi da se ostvari prijateljstvo. U znak nekog partnerstva, prijateljstva. Pa to je pametno. Pa jeste, ali onda mora da se shvatiš. A šta dobijamo za uzvrat? Bane, onda moraš da shvatiš. Dobijamo da Nemačka nosi rezoluciju o genocidu proti Srbije. Ali to nije, to ne možemo stavljati u isti kontekst. A nije Bavarska isto što je Analina Berbog
čiji deda je bio general fašističke nemačke vojske. Pa tamo, ako počnemo da tražimo... Kako se zove ekolog što hoće sad se kandiduje? Ovo je njihov čovjek. Ako počnemo da preturamo... Lazović. Ko? Lazović? Ne, ovaj breš, ekolog. Sava Manojlović. Pa čije proizvod Sava Manojlović? On je nemački čovjek. On vozi BMW crni, ne vozi ga ja, kao profesor. Pa Sava Manojlović vozi nemački BMW crni. Četiri komada je dobio od njih. Banja, ti kaže nešto, vidi. To što vozi, ima dobar izvod. Ma ti ekolozi su uvijek prodane duše. Pa i ovi iz aktuelnosti voze Mercedes. Koji iz aktuelnosti? O tome treba, slušaj Banja, o tome moraš da popričaš u svojoj stranci, ima tamo nadležnih za tu temu. Eto, Bata Gašić, kad ga vidiš... Pitaj ga nešto za Savu, kaže. Što se tiče Save Manojlović. Ajde, da pričamo o... On je počeo sada. Ja čutim sve vreme. Jer jedini pravi ekolog u Srbiji je bio moj pokorni drug Jordan Aleksić, doktor nauka, osnovni univerzitet u ekologiji. Živeo je kao ekolog na pustom ostrovu u divljini Maltene. I on je stvarno sprovodio ekologiju. Svi ekologisti do Annalene Baerbock su NGO varijanta tajnih službi. I ta isti Sava Manojlović i svi oni i uvek rade protiv države. Čekaj, zar nisi zadovoljno što je izašao čovjek na izbore? Ne razumem. Mi imamo problem. Neki neće da izađu, on čovjek hoće da izađe i tebi sad smeta što izašao. Ma neko ne izađe, ali šalju ga drugi da izađe. Građani Srbije trebaju to da znaju. Da se vratimo na poglavlje 35. Na bezobrazluk Evropske unije. Dobro. Bane, izvini. Čeda je rekao jednu stvar ovako. Zašto ne sedemo sa Kurtijem i dogovorimo se o tome, o saradnji, o dinaru, o troškovima, kako da priznamo, šta da radimo. Pa sedamo s njim stalo, bre. Nisam te dobro, nisam te sve citirao. Ja te sad pitam, a ti si bio svedok i toga. Zar mi nismo sa Albancima živeli dobro u vreme 90-ih, 80-ih i tako dalje? Pa su oni vikali Kosovo Republika. Misli, kad je vreme, kad je Milorad bio u istoj partiji sa Kaćuš i ti, sa Kaćušom, Jašari, Sazem, Vlasije. Ja te samo pitam, pitaj današnje Albance koji su ostali tamo, šta misle o Srbima iz tog vremena? Da li su živeli dobro? Ostoja, 25 godina je prošlo. Poglavlje 35. Porasle su nove generacije. Jasno. Koje su učene kako? Na čemu su učene nove generacije Albanaca? Posle agresije na Saveznu Republiku i Jugoslaviju... Jel ti držiš govor sad? Ne, ne, ja sam... Ostavljam Čedi pitanje. Kako da sednemo sa Kurtijem kada smo živeli i dali tim Albancima? Pa jesmo 14 puta išli u Prištinu... Ma danas uplaćujemo kredite za izgradnju Kosova i Metohije. Milutinović i oni delegacije da razgovaramo. Nikad nisu došli. Ali opet moram da kažem. Izvini. Kasno. Kako kasno govorim? Evo ga čovjek, tad je bio u vladi. Pa evo li ja treba... Bio je, bio. Pa evo, nisam ja, to čovjek je pisao, vraćali su ga iz Rambujeva kao izdajnika. Koga? Mislim, novog profesora. Ratka Marković. Ne, nego na ovaj... Kutlešića. Kutlešića. Na Vladanu. Čekajte, on je čovjek, doslovce, evo ga ovdje ambasador sada. Da. Chris Hill. I O'Brien. O'Brien, politički deo sporazuma, Chris Hill, ovaj vojni. O'Brien, politički deo sporazuma sa Kutlešićem, vojni deo sporazuma Milan Milutinović. Gde mu govori sve vreme, ne sme zeleno. Nema vojne uniforme. Ne sme ništa preko 120 milimetra. Bio sam u Rambujevu, znam dobro. A ne, Rambuje je kasno. Ne, ne, on priča o pripremanju naših protiv OČK. Mi smo uvek povlačili poteze sa zakašnjenjem. Ja, zbog toga je za mene Briselski sporazum bio važan. Znaš je tu čelio kada je početio? Briselski sporazum je samo u jednom bio bitan za nas. A to je da srpski narod, zajednica na Kosovu, počinje da živi u nekim političkim institucijama, da se vraća u sistem i kaže, u redu, imamo četiri opštine, ali u te četiri opštine će biti ovakva administracija, ovakva uprava, bit će ovo, to je zbog toga... I što nisu spravili? Ne može kad su došli Amerikanci i uzeli nam deo teritorije, napravili najveću bazu Bondsteel na Balkanu i tako dalje. Srbi neće da se pomire s tim da na svojoj teritoriji imaju američke ili bilo koje druge baze. Da se vratimo... Nemoj da
da se vratimo, govorimo o suštinskim stvarima. Dobro, ali Španija pusti ga dobare. Čeda je postavio ključno pitanje kako da sednemo s Kurtijem. Evo, ja pitam to. Pa kako da sednemo? Kako da sednemo Čedo kad neće zajednicu Srbije? Kad hoće sa Albanijom? To što si rekao da je dobro, on ne da. Da, ti kaže, slušaj. Sve što smo mi tražili od njega, on ne da. Ali mi sve, šta mi radimo? Demaći ga je dobro naučio šta treba da radimo. Sve vreme je tako. Mi pokušavamo da odbranimo ono što se ne može braniti. Čekaj, Čedo, polako. Mi smo poraženi. Može da se odbrani. Otišli sa Kosova. Naša država se povukla. Ko je poražen? Poraženi jesmo, ali... Postoji neki narod dole. Sjeti se, vojno nismo poraženi, Čedo. Ne. Mi nismo izgubili rat na Kosovo. Danas to je možda medijska propaganda Zapada i tako dalje. Nemoj se smiješ, Oštović. Što da se ne smije? Pa o čemu pričate? Čekaj, jel bi... Da te podsjetim šta je tema. Čeda Jovanović bio čovjek... Da li bi Čeda Jovanović bio čovjek na mjestu Slobodana Miloševića koji bi potpisao aneks Rambujevskog... A cara Lazara? A Miloš Obilića? Jel mu pripričeno... Tepih bombe po celoj Jugoslaviji. Da se vratimo sad. Rekao mi je... Pa je mi ti to pristao? Rekao mi je savjetnik Milošević koji je bio prisutan tu, koji je prevodio dokument kad ga je preveo, rekao, predsjednik neće popisati, ali onda Černomir je rekao tu svoju čuvenu rečenicu. To je istina. Alo, vratimo se sada. Pre neki dan je promen. Jer ja odsuđem za to, u redu. Ne. Šta da radim? Ja samo te pitam, izvijem te, molim te. Nisam rekao ni jednu osudu na... Mi ne znamo ništa o kosovskim Albancima. Srbija ne postoji... Čedo, jel mogu da zamolim? Molim te, Čedo, ispoštovanja... Mi nismo tema tamo. Kurti je neprekosnoven ne zbog politike prema Srbije. Ali zašto je to danas? Čekajte, ljudi. Ko je tome doprinu? Čekajte. Dajte mi tri minuta. O Kosovu se sve zna. Ne bi smeta kad ja govorim istinu. Aleksandar Ranković je smenjen. I ne zna šta je. Smenile su ga obaveštene službe koristeći Tita da bi utice srpskog naroda se smanju Jugoslaviji, da bi se 74. doneo ustav koji je narod koji je živeo u jedinstvenoj državi izdelio, izdelio na 8 taraba i narod većinski u jednoj državi. Tišina bre, pustite me da govorim. Pa nemoj u istoriji. Kaže će da se ne zna. Zna se. Smenjen je Ranković da bi bio donet sve pod uticajem MI6-a i BND-a i ostalih službi. Sada ćete ustav, narod srpski koji je živo u jednoj državi, normalno sa svim ostalima, bez ikakvih problema, u bratstvu jedinstvu, bio podeljen u 8 taraba, a onda je počeo pritisak na državu, onda je počela ucena. Sve su to. Markale su izmišljene. To se zna. Sve su to. Račak izmišljen. Propagandne floskule koje smo... Nisu propagande, to je sve istina. Dobro. Sve je Zoran istina. Nemoj da lažeš ovoj narod. Tu istinu smo čuli 1000 puta. Strane službe su izmislile Markale da bi krenula cela priča. Dobro, čuli smo to 1000 puta. Naši izveštaj, sad se zna, nije došao na Savet bezbednosti na vreme, sklonila ga je Madeleine Albright i mi smo dobili sankcije. I sankcije, sve do agresije. To je poglavlje 35. Sankcije i agresija na Jugoslaviju i Srbiju su rezultat cele priče stranih službi na ovom prostoru. A vi stalno govorite su da je bio Hudini umjesto Miloševića. Isto bi bilo. Valjda je raspad Jugoslavije nešto pozitivno. Izvini, bre. Gde bre pozitivno? Srpski narod izgubio jedinstvenu državu. Sad se ti, sad radiš ono što si meni... Tvorevina! Malo prvi si to meni zamirio. Malo prvi si to meni zamirio. Šalim se s njim. Bane. 35 poglavlje. Je finale bez obrazuka Evropske unije i NATO-a koji hoće da pregazi Srbiju i da dođe na granice Rusije. U tom sporazumu iz Brisela od februara prošle godine i Ohridskom aneksu nigde se ne traži od nas priznanje. To je doprinos... Nije šija nego brat, srpski narod kaže. Kad se de facto traži priznanje, evo sad ću da ti pročitam. Pa nemoj da kaže. Pa de facto, pročitajmo. Šta? Nije šija nego vrat. Zašto su Španija, Grčka, Rumunija, Slovačka de facto priznali Kosovo? Članice NATO-a su morale da postupaju u okviru NATO-a, jer nemaju svoju ni avijaciju, sve je NATO avijacije. Kipar nije članica NATO-a i on je se složio sa izmenom. Zato što je Grčka članica NATO-a, a Kipar nema ni avijaciju. Dakle, oni nama poručuju, ako hoćete da nastavite evropski put, morate prema Kosovu da se ponašate kao mi. Mi ga ne priznajemo.
kao državu, ali to jeste država i nije deo Srbije. Ali da se mi Ostojiću nećemo nikad odreći Dora Bakojani, ja? Dozvoli, i možemo čedo da postavimo pitanje, a zašto vi u Evropi ne korigujete malo politiku prema nama? Tako je. Zašto to ne bi mogli da postavimo pitanje? Mi možemo da postavimo pitanje. Dobro. Ma put je začutno pre 60 godina. Ali ćemo mi da rešavamo probleme koje ova zemlja ima ili ćemo da pravimo nove probleme? Uvek sam da se rešava. Ne pravimo probleme. Onda ja znači, da se vraćamo u 99. Ne možemo. Tako je. Ne možemo. Da čuvamo mir, moramo. Pa to je suština, da čuvamo mir. Ja ne mislim, da ti kažem, tamo žive ljudi koji imaju dve ruke, imaju dve ruke, noge do zemlje, imaju decu, imaju neke svoje živote, taj narod tamo. Ja mislim da mi moramo jedni druge da razumemo i da pokušamo da gradimo neke drugačije odnose. Albanska zajednica na Kosovu ili albanski narod na Balkanu, on je sada u procesima u kojima smo bili pre 200 godina. Oni sada... Romantizam. Pa ne, prave nacionalnu državu. Hrvati su to uradili pre 30 godina i Slovenci, oni rade sada, mi smo uradili pre 200 i to je jedan proces i šta god mi mislili o tom, koliko god to teško bilo, to se neće sustaviti. Pre 2000 godina su mi to uradili. Dobro. Pre 2000. Ajde, vidimo da li možemo... Pa Studenica je starija od Big Bena jedno 600 godina. Mi se gužamo sada na tom prostoru, moramo da budemo svesni nečega što su naše objektivne mogućnosti. Ja nisam za to da mi dižemo ruke, da ne znam se pravimo blesavi, pa i zbog toga mi smeta taj francusko-nemački predlog. Zbog toga što ja u njegovim osnovu vidim i to sve vreme govorim. Mada je nesporno da će svaki novi dokument biti loši od onog koji sad imamo na stolu. Ali taj sporazum, ja ga gledam, to je model po kome se rešavano srpsko pitanje u Hrvatskoj i u Bosni. Okrene glavu na drugu stranu i pravi se blesan. Mi smo mogli da okrenemo glavu da ne vidimo onu kolonu traktorsku od Knina do Beograda. Pa smo okrenuli glavu, nismo vidjeli sarajevske Srbe koji su grobove nosili sa sobom. Groblje su raskopavali i nosili kosti sa sobom. Kad su iz Sarajeva odlazili. Iz divnog Sarajeva. Nema nas u dolini Neretve. Nema Srba u dolini Neretve. E sada kažu, ovako kažu, ajde vi, Srbijanci, okrenite glavu na drugu stranu, šta te briga za ono Kosovo dole, nemoj ništa, pravi se. Isto kažu Srbima koji hoće da donesu svoje kosti predaka sa kosovskih grobova. Milorade, drugi gost nam je Bane Ivković. Slušaj, suština je, ja sam za rešenje koje će ovu zemlju lečiti. Ovde svaka nova generacija je zatrovanija od prethodne. Naši klinci koji nikad na Kosovu nisu bili, pišu grafite kad se vojska na Kosovo vrati, do godine u Prizrenu. Pa znate, kažem... Zato što ne smemo, ko nam to brani? Zašto Ostojić sme da uđe na Kosovo, ja ne smem? Ajde, pitam to. Evo ti konkretno pitanje. Ocenjuju da navija. Zašto Ostojić sme i ide na Kosovo, a ja ne mogu? Ja sam protiv toga da se zove. Ja to ne podržavam, ali tamo će čuti neku argumentaciju. Zato što sam bio u službi Slobodana Miloševića. Da, oni će to isto reći. Nije tako da sam radio svoj posao novinarski. A otko ti znaš da ne možeš da uđeš? Kada je u tom trenutku bio probosan. Bio predsjednik države Slobodan Milošević. Ali zato moramo da rešavamo naše međusobne odnose. I da sednemo, dajte se dogovorimo koliko... Pa znate šta sad kažu? Šta nas briga za 30.000 Srba koji žive na severu? Ne, za jednog me briga. Zato što ako se budemo tako ponašali, pa kažemo šta nas briga za onih 1.800.000 tamo iz Republike Srpske. Ovde će, naše društvo će mutirati i mi ćemo postati zemlja u kojoj nema nikakve perspektive. Naša deca će živjeti u tom zlu. Mi moramo da ovu zemlju oslobodimo toga. Da osjećaj nepravde, izrazito jak. Ali moramo da ga budemo svesni. Moramo toga da budemo svesni. Pa evo opet da kaže, pogledajte na što liči, pobiše 30-40 hiljada ljudi ubijeno u Gazi. 25-30 hiljada ubijene dece. To je strašno kad vidite ono. Kažu, 15 godina treba... I Amerika stavlja veto na rezoluciju o zabrani toga. Ali to je svet u kome živimo, Bane. To je svet u kome živimo. Dakle, hoću da sačuvamo ovaj naš narod. Kad god je svet bio u haosu, mi smo strašno stradali. Neće, ovog puta moramo da čuvamo mir. Moramo da čuvamo mir u Bosni, moramo da čuvamo mir sa kosovskim Albancima. Postoji puno problema, teško je, ima nekih odluka i rešenja sa kojima se nikada nisam slagao, neću se složiti. Ali, kažem, ja sam želeo te tablice da rešimo to pre 10 godina. Šta smo dobili kad smo rešili? Pa šta smo dobili? Jedan sukob manje. Jedan sukob manje. A zajedno srpske opštine ništa? Jer Vučić manji Srbin danas zbog toga. Nije.
Nije, jer Srbija, jer Srbija dalje od Kosova... Za tebe, za neke jeste. Pa ne, da ti kažem nešto, ali nije, objektivno nije tako. Znači, politika je, ona mora da bude realna. Mi ne možemo da živimo u paralelnoj stvarnosti u nekim našim mitovima. Žao, ja, ok, sve, nikad neću reći Kosovo ne znači i Srbima ništa, znači. Znači, to je deo, prosto, nezamisliva je, ne znam kako možemo, govorimo o svom narodu, a da kažemo baš mi briga za Kosovo. To ne može. Ali ajde da vidimo neki drugi način možemo da ostvarimo ta svoja prava, tu svoju potrebu. Jer može taj naš narod dole koji živi, da konačno počne da živi u miru, normalno. Jer se ovdje radi o statusu Kosova ili o pravima Srba na Kosovu? Ja mislim da se ovdje rade o narodu koji živi na teritoriji Kosova i Metohije i južne pokrajine Republike Srbije. Svi su uzeli tablice. Moj otac je spasao život Džemailu Barahtariju, radiologu, profesoru univerziteta u Prištini. A kako se zove predsjednik vlade naše južne pokrajine? Kako mu ime? Ja sam te prekidao. Pa znaš šta radi? Veoma je veš samo što sam i ja veš. Pa ne, ali ti kažeš naša južna pokrajina. Predsjednik vlade je pobedio na izborima, zove Sjabin Kurti. Porodica Barahtari je jedna od najpoznatijih porodica na Kosovu i Metohiji. Gde god ode na odmor, ja se viđam sa predsjednicima te porodice. Ja se uzdam u narod. Narod na teritoriji Kosova i Metohije i Albanci i Srbi u velikoj većini normalno žive međusobno. Međusobno se poštuju. Međutim, postoje oni koji su zadatak dobili i sprovode ga da klicu razora unose među te porodice da bi upravo uradili ovo što žele odcepljenje od Republike Srbije. A koji su ti, izvini? Zna se koji su ti. MSX, BND, strane službe, Kvinta, NATO. Tamo gde si ti bio da voziš taksi. Niko put. E, u toj zemlji se nalazi. Naša nada je... Amerika, ba. Naša nada je da nastavimo današnju politiku koju vodimo i međunarodnu i privrednu. DOS je ostavio 50 miliona samo evra u kasi Republike Srbije. Samo 50 miliona. Republika Srbije je... Mane, kako DOS? Pa, Demokratska stranka, izvinjavam se. I SPS. I SPS. Ivica Dačić. Ivica Dačić i Boris Tadić, bit će mi zadovoljstvo da to podvučem. Pošto sam ja proglašen... Jedni očiš i drugi doći. Pošto sam ja proglašen da sam sa Zoranom prijatelj i poštovao sam ga. I da, hvala Bogu, taj naš odnos je spasio državom mnogih nevolja. Ali je Ivica Dačić sa Borisom Tadićem ostavio 50 miliona evra u kasi Republike Srbije. Republika Srbija danas ima 5 milijardi evra u kasi, ima 40 tona zlata u rezervama u Narodnoj banci Srbije, ne u Americi. Zato što smo vodili Da nije bilo tog, Bane, da nije tog briselskog sporazuma bilo 2013. godine, ne bi 5 centi ostalo u budžetu. Čedo, ali mi smo zato sve ispunjavali. Ja hoću to da kažem, poštujemo se valjda međusobno. Republika Srbija, Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka koja je na vlasti, svojim koalicijskim partnerima, uz podršku i dela opozicije, je imala veoma pošten odnos oko svega što je dogovoreno sa Evropom i što je Ujedinjenim nacijama. Moramo da idemo dalje od toga. Mi moramo da idemo dalje od svih tih sporazuma. Dalje od toga je da nastavimo ovu politiku mira. Zato što će ubrzo da se nešto desi krupno, je li tako? Politiku, jest. Politiku normalno. Ne. Politiku normalnih odnosa sa svima. Mi ne možemo sebi kao Nemačka pucati u nogu i da raskinemo sa državom koja nas je spasla engleskog idiotizma da smo genocidni narod 2015. godine. Moram ti kažem jedno prije. A genocidni su svetski prvaci u Australiji. Kad sam bio keynote speaker na svetskom kongresu u Australiji, ja sam tek tada od predstavnika aboriđina, inače doktora nauka, saznao šta su Englezi radili u Australiji. To je 5 genocida. Ne jedan, nego 5 genocida. Niko ne traži od nas da uvedemo sankcije Rusiji. Ček, traže i Kinezima. Ali sa Kinezima i Rusima imamo normalni partnerski odnos međusobnog poštovanja i ulaganja u ovu zemlju. Ma koji mi normalan odnos imamo s Rusima, Bane? Samo da se kurtališemo te zavisnosti od gasa, da možemo da dođe drugi, još jedan izvor gasa, vidjet ćeš kakav će nam odnos biti sa njima. Nemoj da zaboraviš šta je Putin dao Vučiću. Šta je Putin dao Vučiću 2019. A koji imamo normalni odnos sa Nemačkom politički, ali imamo privredni izvanredan. Ja vam tvrdim da građani Nemačke drugačije misle nego što misli Annalena Baerbock. Svi brezeleni su ti, taj vaš momak što je nemački, kako se zove, Momir Stojanović, kako se zove?
Nije ministar. Taj šef Kosa bivši, a ovo je Sava, Manojlović. Sava. Nemoj opet da vraćaš temu na to. To je bitanga, bre, njihova. Kako čovjek bude ovde, onda ćemo razgovarati. Oni su ga, hoću, dovedi mi ga, hoću si. Ne, nemoj da pričam. A gledaj sad još nešto. U demokratskoj Americi, policija taba studente vuče iza noge, ruke odvodi u demokratskoj Americi. A ta isti Sava Manojlović, napravi... Šta si navalio na Savu Manojlovića? Zato što me nervira da se on kandiduje za gradonačelnika, ne zna, pertebre da zaveže. Pa zar vama ne odgovara da što više ljudi učestvuju u izborima? Zeleni su uvek kukaviće jaje podmetuto nekom narodu. A nije to prvi zeleni? Nema, svi zeleni naši su kukaviće jaje. Pa to nije prvi zeleni. Ama sve to NGO. Pa ima neki zeleno-levi front. Od Irija, demokratske stranke i ostalo. E, otišli smo opet sa glavne teme. Glavna tema je da mi demokratski ne diramo Savu Manojlovića kada trči oko Siva sa 500 njih, sa megafonom. Ti bi više voleo Đilasa, je li tako? Ne. Đilas je odlična meta, fenomenalna meta. Sam je rođen da bude meta. I zato kukate što neće da izađe na izbore? Pa, čovjek ne sme da izađe na izbore, ni oni njegovi, pa izbrukali su kao cinkaroši državu po Evropi, da go stignu. Pa rezultat toga je upravo ovo što je Evropa zategla, jer je videla da imamo petu kolonu. Vane, u teškom smo položaju. Jesmo. U teškom smo položaju. Ali moramo... On je užasno kontroverzan. Nikada nismo imali bolju... saradnju na ekonomskom planu, recimo sa Nemačkom. Kako ćemo nastaviti? U potpuno smo sukobu na političkom planu. Biće izbori u Nemačkoj, Francuskoj, Belgiji, pa će biće izbori, biće izbori u Americi, biće izbori tako u Nemačkoj, je. Bili su izbori u Francuskoj, biće. Ali jednako, postoji jedna konstanta. Bilo je glasanje u Rusiji, nije bilo izbora, ali postoji jedna... menjaju je fenomenalno. Menjaju se vlasti u Evropi i u Americi. Tako. Ali se ne menja odnos prema Srbiji. Vidjet ćeš da će se menjati. Sjeti se kako je prošao Vučić kod Trumpa 2019. kad je bio tamo u septembru mesecu, kad su mu podvalili jedan sporazum njemu, drugi sporazum Hotiju. On potpiše čovjek sporazum, u tom sporazumu ne piše ono što piše onom koji je potpisao Hotiju. Nemam tu informaciju. Pa kako pa ste, nemaš, kad je sam gledao na snimke, kad vrti, kad mu daje Hoti njegov papir potpisan, a on gleda ovako pa... Nije to dobar primjer. Trump je dva puta slao pisma i tražio međusobno priznanje Biden za 4 godine, ni jednom, ali postavimo se mi toga. Nego hoćemo li mi da sledimo politiku prema Kosovu kako nam sugeriše Španija, Grčka i ove zemlje koje ga nisu priznale, ili ćemo i njima da kažemo nećemo? Ja bih samo normalno nastavio da radim i da čekam. Ne, mi nama ne odgovaramo, ali čekaj, nama je potrebno rješenje toga. I to mora ova generacija sada da uradi. Ali, znam šta kaže Bane. Ova skupština sada, ona to mora da uradi. Ne. Ja sam za to borio. Ti misliš na ovo? Samo mi kažeš da li misliš. Kad je ovaj rekao, ruski ambasador, status Kosova će se rešiti u novim geopolitičkim okolnostima. Opet misli na Dunav, sluša sad. Nemojte ništa sada da oko Kosova rešavate. Jel ti misliš na to? Dok mi ne pobedimo i ne izađemo na Dunav. Rat ne dolazi u obzir. U, vidi, pade mi stolic. I mislim da je zato pametna naša politika da se sklonimo od svega. Ne dajemo, državnici ne daju ocene koje dajemo Čede i ja. Državnici su pametni, moraju biti da ne izgovaraju reči koje izgovaram ja kao običan građanin. Nego ovo što ti kažeš, nema više unipolarnog sveta i to. Nema ga, to je jasno. Ja te čipove koje ne mogu kupe, oni već prave kod sebe. Hoćeš da ti pričam šta su Kinezi samo u građevinarstvu postigli i uradili. To niko u svetu nije izgradio takve mostove, tunele ispod mora, mostove od 40 km preko mora, kao Kinezi. Oni idu fantastično, ljudi napravo. Fantastično su se razvijeli, su fantastično. Njima čipovi za velike više ne trebaju. Zato što su imali beskrenu podršku Zapada u toj privrednoj transformaciji. Pa ne znam čiju podršku, ali imaju zanje. Evo sada. Čedo radi sa Kinezima u Zijinu. Pa znaš kakvi su inženjeri? Fenomenalni inženjeri. Niko ne kaže da su loši inženjeri. Ali njima... Zato ti ne voliš zelene. Zbog Zidžina ne voliš zelene. Ej, ti zeleni što govore plavo nebo, zelena trava i da pasemo trava, da nemamo ni industriju, ni rudnike, ništa. Daj bre, to je budalaština bre, lažnih ekologa. Mi nemamo pravog ekologa da nas uopšte. Oni imaju svoju politiku, daleko smo mi od Kine. Politika njihova je politika onoga koga finansira. Svi zeleni su. I u Nemačkoj ih je stvorila... MSX.
Pričamo o toj Kinezima. Evo, dolazi ovde čovek, bit će u Francuskoj, doći će u Beograd, okej, potpisat ćemo neke sporazume, sve u redu. U ostalom, Tadić je prvi otišao za Kinu. Da se razumemo. Danas kada govori, danas kada, ne znam, kada, eto tako kao kritikuje taj naš odnos prema Kini, pa Tadić je prokrečio taj put. 2008. godine on je doveo, ovaj prvi projekat je bio ovaj kineski most, ovde što je urađen u Zemunu. Sećam se korone. Koji je ukrao penicilin naš. Sećam se korone, kada su sletili ti kineski avioni ovde na Surčin i kada su nam bukvalno spasili živote. Jest. I to niko ne može to da zanemari i ne treba. Ali opet, Srbija je evropska zemlja, mi smo u procesu evropske integracije, ali koliko god to izgledalo paradoksalno i besmisleno, kad govorimo o tim poglavljima, klasterima, postoje neki problemi koji nezavisno od bilo koga drugog mi moramo da rešimo. Moramo da osiguramo budućnost naše deci. Moramo da se izmirimo sa tim albanskim narodom. Moramo da kažemo da delimo to parče zemlje, da je nama stalo iz naših razloga do njega, da oni imaju svoje, da pokušamo to da izmirimo jedno sa drugim. Pa zajedno srpske opšte da se nalazi na teritoriji Kosova i Metohije, samo što dobija finansiranje, podršku, zdravstvo, prosvetu. Razgovarat ćemo, biće vremena, razgovarat ćemo i opet, ja ti kažem, dobit ćemo tu zajednicu. Zajednicu koju će da odobri Ustavni sud takozvane države. To će biti deo do paketa aranžmana. Znači, onog trenutka kada se konstituiše zajednica srpskih opština, to će biti stavljena tačka... A da smo imali, bi bio jedan problem. Biće stavljena tačka na ideju povratka srpske države na Kosovo. Pa to je suština ono što sam te ja pitao pre pola sata. Ček, tek sada će biti stavljena tačka. A ti bi ranije, ja? Pa to je 99. To ste vi uradili. Pa to se tako u Prištini, to se tako u Prištini gleda. Znači, davanje zajednice istovremeno mora biti praćeno i konačnim dizanjem ruku od Kosova, što se tiče upravljanja Kosovom odavde iz Beograda. Pa to je ohrijski aneks, evo de facto. Pa i to je taj dokument, ali opet, dole žive, velika zajednica Srba živi južno od Ibra. Oni su se adaptirali na te okolnosti u kojima se nalaze. Žive koliko toliko normalno. Mogli bi još bolje da žive. Moramo da vidimo kako ćemo mi, korigujući svoj odnos prema Prištini, koliko ćemo perspektive dole otvoriti za njihov normalan život. Da li će se desiti? Mi o tome ne govorimo uopšte. A to je jako važno pitanje. Da li će se, hoće li ljudi koji imaju dole svoju imovinu, moći tom imovinom da raspolažu? Pravo privatne svojine, neprikosnoveno. Jer može neko da se vrati na Kosovu da dobije metok. Može neko da se, pa Dečani su dobili. A Metoh je cela Metoh. Pa to da ti kažem sada, ono što je u katastru, to su dobili. Znači, ja bih samo pokušao da racionalizujem tu našu politiku, znam da je to teško, i ne može niko da prošvrcuje nezavisnost Kosova ovde u Srbiji. Ili ćemo mi, kao narod, stati, pogledati jedni druge, vidjeti šta možemo objektivno da uradimo. I da uradimo ono što je najbolje za budućnost. I nas, i Kosova i Albanaca, i naše zajednice na Kosovu. Da te granice koje postoje, da ih relativizujemo, da on je smetano, mi kad smo, tek kad su počeli da nam uvode ove sankcije dole i takse na našu robu, mi smo shvatili da na Kosovu izvozimo 500-600 miliona evra godišnje. A sad? Pa sad ne izvozimo ništa. Sada ljudi moraju da nose rečnik sa sobom kada idu u Mitrovici u radnju. Da bi videli jer je roba turska, italijanska, nema samo srpske robe. A smo mi krivi za to? Ajde onda se borimo da se vrati. A smo mi krivi za to čega? To je posljedica. Pa to pokušavam da ti kažem. To je posljedica. Drugi upravljaju sa papetom, sa kutije, nije heroj i genije. Kurti je lutka koja izvršava naređenja. Mane, ja sam ti kažem. Ali i u ovom trenutku, klan Kosova prenosi Ligu šampiona tako što preuzima signal od Telekoma. To je dobro. Jel dobro? A tom Telekomu hoće da zabranim da radi. E, ajde onda da rešavamo probleme. Pa to mi radi. Ali nemoj da dokazujemo da srpska država postoji na Kosovu preko Telekoma. Ajde da Telekom bude... Ko dokazuje? Da bude jaka telekomunikacijska kompanija koja će da kupi nekog operatera na Kosovu, koja će da kupi u Albaniji, jel tako? Koja će da se proširi, da se razvije, nema ništa protiv toga. Može da se transformiše, privatizuje, šta god. Ležao sam u bolnici pored 5-6 kosovskih Albanaca koji se leče ovde. Jeste, znam. Dolaze i imaju puno poverenja u našu Srbiju. Jeste, imaju puno poverenja. Srbija sve čini da bude dobro. To ja te pokušam. I nemoj da zaboraviš, Bane, da smo slali kiseonik. Ajde, idi ti leči tvoje koleno. Da smo slali kiseonik na to Kosovo. Da svako mogao u vreme korone da dobije vakcinu. Pa to je priča, sve što neće ni oni. Što bi išlo če? A šta smo dobili za ovo? Zato što mi imamo voli služen. Ne daju Albancima da nam pruže ruku, a ljudi žele.
ja sam svedok, imam prijatelje među Albancima na Kosovu. Imam ih i ja puno i verujem. Oni ljudi žele da živimo normalno. Ne daju im oni koji upravljaju ovim sistemom. Ko nam diže Sandžak? Često. Jer se sami organizuju Sandžak. 100% Eva i Six. Voli? Jel Eva i Six? Naravno. BND možda. Tu je mrtva trka. A nema, siguran je Sandžak, tamo živi divan narod koji poštuje Srbiju. Znam, ali su naši 100 budala da voze kamione i da maltretiraju ljude dole. Rešit ćemo, problem moramo da rešavamo. Ja bih samo želeo da se o tome više govori. To je litija. Ja lično mislim da naša država vodi posljednjih 10 godina izuzetno dobru međunarodnu, a pre svega unutrašnju politiku na plan privrednog razvoja. I mi smo postali meka... Ta pozicija iscrpljena. Ići će dalje, znam plan ulaganja, ići će dalje, bilo tih bednih para od Evropske unije ili ne bilo. E, sad da te pitam, da li ova naša politika prema ove 4 opštine na severu, izlazak institucije i tako dalje, što je u principu rušenje briselskog sporazuma onoga, da li je to pokušaj da se... To nije naša politika, to je odluka ljudi koji tamo žive, jer im je došao do ovde što se ne sprovodi za... Da li on takva odluka... Izvini, što ne okreneš priču? Srbi su prihvatili... Čekaj da završi pitanje. Ja znam šta ćeš da pitaš. Ne, ne znam. Srbi su prihvatili da izađu na izbore. Nemaš predstavu. Srbi su ušli u parlament Kosova i Metohije. Sve su uradili. Molim te samo da završi pitanje. Bili su lojalni građani. I onda su odlučili da izađu. Ne, a zašto? Jer nije sproveden briselski sporazum. Zato što su slagani. Da li sadašnja situacija na severu Kosova u suštini ostavlja mogućnost da u slučaju pobede Trumpa može doći do podele Kosova? To je moje pitanje. Pa da ti kažem nešto, naši građani Srbi, a ni dobar deo Albanca, ne žele nikakve podele, jer međusobno imaju dobre odnose. Ovo su ekstremi što čitamo u novinama. A dogod Kurti hapsi ljude koji su bili na barikadama i pred obećanja Kvinte da neće biti dirani, Kurti hoće da pravi razdor i faktički Kurti priprema podelu. Ne odlučuju ti ljudi da li će biti podela, nego neki drugi ljudi. E pa došlo si na moju priču, izvini, ko odlučuje? Tači i Vučić da će biti podela. Oni bane koji su dozvolili Vjosi Osmani da napravi onu farsu u Savetu bezbednosti. Tebe sam pitao odgovor. Priznao si da govorim istinu sve vreme. Kad su Tači i Vučić skoro dogovorili o podeli Kosova u 2018. Jesu. Zoran je to hteo, kaži da istinu. Merkelova nije dala. Nisu dali, nije dala Nemačka, nije dala Nemačka i nije dala, kako se to ono danas kaže, deep state. Samo odgovori mi, da li misliš da ovde u Srbiji i dalje neko razmišlja o podeli Kosova, kad kažem podeli Kosova između Srbije i Albanije, jer bez severa Kosovo ne može da postoji? Pa da ti kažem, ja sam o tome puno razgovarao i sa Vučićem, išao sam u Skoplje, išao sam u Sarajevo, razgovarao tamo sa liderima, a oni su bili zabrinuti zbog tog puta kojim se tada krenulo, a meni je to izgledalo jedino realno. Čak mi je sam Tači rekao da... Realno ti je da Dečani odu u Albaniju. Ma to se nikad neće desiti. I Pečka Patrijaršija. Ne, ima izuzetak za verske objekte. Dogovor je bio, odnosno plan je bio zapravo jedini odgovor na ono što se valja tu oko nas sve vreme, a to je komadanje ovih malih država i pravljanje 3 albanske, hrvatske i srpske u nekim novim granicama, što je onda haos samo po sebi, ko zna gde će se to završiti. To je onaj Janšin non-paper koji se pojavio, ali to je velika pretnja za Srbiju. Tada je, meni se činilo da to bio najrazumniji predlog, čak znam da sam pitao Tačija, pa tebi izgleda realno da će Kosovo biti na Pančiću. On kaže, nije nikad bilo i oko toga, kaže, ne moramo da, oko toga ne moramo se sporimo. I nekoliko onih... To je Petar Stambolić kriv. Neke, bio sam tamo vrlo i blizu. Koprina zona bezbednosti, jedan deo koji bi se dao... Da li ta politika još postoji ili je završao? Minut imamo, Zorane, moramo da završamo. Ja se bojim da je za to kasno. Jer za to je kasno, a mislim da je to bilo rješenje koje bi na neki način predstavilo kompromis i spasilo čast. Misliš, bilo bi rješenje promjena granice? Da. Dobro. Jer misliš da je to moguće rješenje? Samo zbog ovih razgovora koje je Čeda vodio i znam da je zaključuje. Podela Kosova, mislim da je ne žele stanovnici, oni bi normalno živjeli da nema ovih spolja koji rade,
ali podala Kosovo je bio za rezultat da ostatak Kosova se pripoji Albaniji, a onda bi najlogičnije rješenje bilo da se Republika Srpska pripoji Srbiji i Kosovo. Hvala, moramo da prekinemo. A to bi značilo mnogo toga loše. Moramo da prekinemo. Bili su ovo gospoda Čedomir Jovanović i Branislav Ivković.